to ono... Zato malo imaju, brate, ušao sam u game, trebam se koncentrirati na game mogu. Cijeli game prove za vama, sept na Freddy Questu i umre se. Ovo su noje misije, brate. Evo ga, taver. Čuti. Da li si fightit neki sedmi random lig, znaš? Umas. Strašno. Jel on ima vajta? Je, ima je 3 metke to. Je vino fight lik koji je došao sa strane za pičku ja nisam razbio ga to you
zapisu. Umar sam redek. Sorry. Imam paketla s 15% konstantno. Već ovo? Imam fight na liku, imam 10 kp-a. Lepo chillo bi, ne moraš mi da sam. Samo ne me vriji šta to. 50? Ubio sam lika. Ima i grappler. Hvala toga što ti dobi sam mag zonu. Nemoj da me pampa lik. Znači ja sam rekao da ćete imat 5-0. Ti strč skora imaš. A zašto bre? Punya baik. Pet. Tu, tu je boši. Hvala sam.